muzika koju Srbije najviše voli. Dobar dan narode, slušate S. Sad ćemo da igramo onu igricu Nastavi niz. Bebek, pa Tifa, pa Alen, pa ako je suditi po naslovima iz novina, sledeće ime moglo bi da bude Zoja. Čitam kako je Brega pikirao Zorana Stanića, finalistu Prvog glasa Srbije. Kaže, on bi mogao da bude novi član, odnosno pevač. Ja to moram odmah da proverim. Zoja, dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro, Vesna. Pa dobar jel zvao Brega? E, ništa još, nažalost. Ovaj, čuo sam te glasine, moram da kažem da stvarno ne znam da li to tačno ili nije. Pošto se tu spominju razno neke imena, pa sam i ja ono zbunjen baš. A šta bi mu rekao kad bi te pozvao? Pa naravno da bih pristao, da ne bih mogao da odbijem. Znaš šta, ja se sad ne sjećam da si nešto pevao dugme tokom takmičenja. Koje su ti omiljene pesme Bijelog dugmeta? Pa omiljene, to su uglavnom neke laganije one stvari, šta ja znam, šta bi dao da si nema mjesto sam, ja sam noće da te nemam i tako te pesme. Ja, aj sad ovako na kece nešto lagano za moj slušac, jel može? Ne bih želela da čuješ moj glas rano ovdje. Pa nije baš tako rano, aj samo malo, samo neku donju lagu, ne moraš ono visoko, mada znam da i to ti jako dobro ide. Okay. Ajde. Šta bi dao da si na mom mjestu, da te mrze, a da ti se dive, šta bi dao? Vežbaj, budi dobar u svim lagama, to ti želim ja, pa nadam se da se vidimo na Ušću, možda na nekom velikom koncertu Bijelog dugmeta. Čekamo Bregu. Važi, hvala puno. Hvala tebi.